Ajde, rangiraj nas lepo ove želje. Ajde, baš želim. Kako bi se osjećao da dobiješ 1.000.000 evra na nagradnoj listi? Poprilično rasterećen. Drugo mesto. Zamisli, godinama radiš na nečemu i posle toliko godina se ostane. A moram da imam malo rezerve. Treće mesto. Pazi ovo, zamisli da sutra postaneš predsednik države. Ne bih volao da dođe to vreme. Peto mesto. Ceo život želiš da uzmeš neki auto i napokon ga uzmeš. Pa četvrto mesto. Odlične si odluke doneo zato što je na prvom mestu da dobiješ dete sa ženom koju najviše voliš. Mislim da bi to bilo svakome na prvom mestu.